Svi pričaju o tome da mladi sve više odlaze iz Srbije. Na taj zabrinjavajući trend preko postova na Facebooku upozorila je profesor dr. Danica Grujičić, načelnica Centra za onkologiju klinike za neurohirurgiju Kliničkog centra Srbije, naglašavajući da možemo ostati bez lekara, inženjera, prosvetnih radnika. I to je, kako se žargonski kaže, post na Facebooku koji je možda i najviše šerovan u poslednjih nekoliko dana. E sad, kako da zaustavimo odliv mozgova? Da li mogu mladi da imaju budućnost u Srbiji? I kakva je reakcija države? O tome ćemo pričati sa našim današnjim gostima. Snežana Klašnja, ona je pomoćnica ministra omladine i sporta. Dobro jutro i dobrodošli. Hvala što ste pristali da govorite na ovu temu. Nenad Borovčanik, zamenik predsednika opštine Stari Grad i bivši državni sekretar u Ministarstvu omladine i sporta. On je bio zadužen upravo za omladinu do skoro. Dobro jutro i dobrodošli. Pozvali smo i profesorku Grujičić, međutim nije bilo mogućnosti da gostuje ovog jutra kod nas u programu, pošto je kažem na putu, ali za naš program juče dala izjavu. Predlažem da počnemo ovaj razgovor u stvari upravo tom izjavom profesora doktora Danice Grujičić. Tako je, ja sam prvi vlog napravila zato što zaista ne mogu više da gledam kako mladi ljudi odlaze u inostranstvo, samo zato što ne mogu normalno da žive od svog posla ovde u ovoj zemlji. Mladi ne vide ovde perspektivu, oni koji ne žele da budu članovi partije ili se ne zadovoljavaju da budu primljeni na po šest meseci, pa šest meseci, pa šest meseci, pa ako se pojavi neko značajniji, onda se tih šest meseci prekida, pa se primi taj neko drugi. Znači, napravilo se jedno vrzino kolo gde se zapošljavaju nekakvi partijski kadrovi. Ja nemam ništa protiv da se i ta deca zaposle, ali ne u javnom sektoru, ne da vi meni sprečite prijem lekara, ne da deca moraju volonterski da specijaliziraju, a pritom smo bolesna nacija do bola. I umesto da se zapošljavaju lekari, da se zapošljavaju nastavnici, da prekinu više roditelji da se petljaju ocene kojim dobijaju deca, mi imamo situaciju da se jednostavno pametan svet povlači. Godinama već pameti ljudi ćute i nekako sam očekivala da posle ovog mog prvog vloga, ja moram priznati koje je za mene bio iznenađenje koliko ljudi je na njega pozitivno odgovorilo, da će mnogi profesori univerziteta, nastavnici, profesori, direktori škola ustati i napraviti svoj video snimak i reći da, mi se slažemo sa Danom Grujičić ili se ne slažemo sa Danicom Grujičić iz ovih razloga, ali imamo rešenje za recimo neki deo problema sa kojima se danas sreću ne samo mladi, nego svi u ovoj državi i ništa se nije desilo. I ja sam onda odlučila da ću dalje da pričam. Pričat ću o svim temama koje me bole, baš me briga da li će neko da odgovara i neće. Jednostavno smatram svojom obavezom kao profesor univerziteta, kao neko ko gleda tu decu svaki dan. To su dobra deca, oni dođu na fakultet, upišu ga, završe na vreme, odrade sve što je do njih i onda nema posla. Zašto nema posla? A znamo. Samo grad Beograd 2.100.000 evra troši godišnje na većnike. Molim vas, nemojte da mi pričaj da je neko da je većnik značajan faktor u opštini. Oni samo potpišu ono što kaže opštinar. Sastanu se jednom ili nijednom mesečno, a ne smem ni da kažem kolike plate imaju. Neka lepo prekinu, ukinu većnike, neka promene zakon i neka zaposle ovu decu. Doći ćemo u situaciju da decu neće imati ko da gleda. Pedijatri su nam stari. Godinama se nije planiralo. Ja razumem da ni vlada, ni ministarstvo zdravlja ne mogu u jednom trenutku da poprave sve ono što se kalemilo 40 godina, ali mora da se pokaže tendencija da se to radi. Koliko se troši za upravne odbore i nadzorne odbore, čemu služe? Nemojte, molim vas da mi neko priča da su oni neophodni. Platite finansijsku policiju pa neka kontroliše bar javna preduzeća. Platite ih i neka kontrolišu poreze. Ali od tih upravnih odbora, nadzornih odbora, pa zaposlite ovu decu. Zaposlite ih. Nek ostanu u ovoj zemlji. Ostaćemo bez zemlje, ostaćemo bez dece. Neće nas biti za 200 godina. Ljudi moji, da li je moguće da to pametan svet ne shvata? I zašto samo moram ja da pričam? Neka se oglase i drugi. Ja sam ubeđena da masa ljudi deli moje mišljenje, ali dajte, gde ste profesor univerziteta? Jedini koji je nešto prokomentarisao je bio Vlada Kostić kao predsednik akademije. Niko drugi. Jel ne dele moje mišljenje? Možda misli da je to ispravno, u redu. Volimo globalizaciju, mi smo građani celog sveta. Pa nisi, ja sam građani Srbije. Ja sam građani Srbije i ja sam imam dvojno državljanstvo sa Bosnom i Hercegovinom. Znači, to su deca koje nemaju ni roditelje u politici, ni roditelje u medicini, a koje ipak imaju visoke proseke. Ono što je žalostno, eto na tribini koju sam ja držala preno 10 dana, bila je jedna moja zemljakinja, Užičanka, koja i niko joj nije ni političar, niti je profesor na fakultetu, ima prosek 9.8 i dete ne može da nađe posao. A pritom je izabrala vrlo tešku granu, onkološku hirurgiju. I onda su mi deca rekla da je ta volonterska specijalizacija koju je ministarstvo u ovom trenutku dalo, da se vrlo neodgovorno moje kolege na fakultetu ponašaju prema toj deci.
Eto, to je informacija koju sam ja od njih dobila. Ne, pa jednostavno ne posvećuju mi pažnju, ne uče ih. Da li ja kao profesor imam zadatak da nekoga nečemu naučim? To ovakav odliv nastavi neće biti. Mi ćemo svi otići u penziju, manje više, ko će ostati? Ko će ostati? Mi moramo naći način da te mlade zaposlimo i da ih ostavimo ovde. Ali nije dovoljno samo reći, upravo ovo što sam rekla, stručnost na prvom mestu, pustite ljude koji imaju ideju da otvaraju preduzeća, davati subvencije onim našim ljudima, a ne stranim firmama koji će se sutra pokupiti i otići, i stvoriti uslove, zakonske uslove da se naša dijaspora vrati. To je jako važno, jer naši ljudi su naučili i kako se radi na zapadu, naučili su ono što je dobro na zapadu. Ono što mi uzimamo, to su noćni klubovi i radimo, deca odlaze u 1 sat po ponoći, vraćaju se u 6, onda ceo dan spavaju. Pa to je nenormalno, molim se, to je potpuno promenjen bio ritam. To kao da je neko namerno uradio. Počinje od toga da nam je porodica razbijena. Otac i majka više nemaju taj uticaj na dete kakve su imali ranije. Drugo, strašno se desilo raslojavanje društva. Ljudi danas misle ako imaju pare da im je dozvoljeno da se ponašaju bilo kako. I vi ste svedoci da postoji masa ljudi koji misle da su jači od države. Pa treba im pokazati da nisu. Treba im pokazati da moraju da poštuju zakone koji poštujemo i svi mi ostali. Drugo rešenje je dajte brate stručne ljude na prava rukovodeća mesta i dajte im ovlašćenja. Ima mnogo ljudi koji su se dokazali u svom poslu i koji znaju posao. Ne treba da pripadaju ni jednoj partiji ili mogu da pripadaju kojoj god hoće. Možemo da živimo mnogo bolje, nade ima, nije tačno da ne može ništa da se uradi, novca ima, samo ga treba dobro rasporediti, ima mnogo pametnih ljudi, 90% ljudi u ovoj zemlji voli Srbiju i bilo bi spremno da žrtvuje nešto od svog komoditeta za to da deca ostanu ovde i da za 10-20 godina ovo bude zemlja za primer. 10% je onih koji misle samo o svom džepu. Nažalost, oni su zauzeli rukovodeća mesta i u ovom trenutku oni paradiraju Srbijom. Ali bukvalno paradiraju. I sada ćemo komentarisati izjavu profesorke. Kako vi vidite ovo zabrinjavajuće ili neko drugačije? Kako? Pa naravno, ovo što je profesorka rekla jesu izazovi sa kojima se suočava Srbija, ali i mnoge druge zemlje. Ono kako ja vidim, dakle, i intervju koje ste imali i uopšte izjave koje je dala, ona pre svega da jednu veliku poruku državi, ali ne samo državi, nego i svim segmentima društva, uključujući znači porodicu i medije, obrazovni sistem, čak i nevladin sektor, privredni sektor, koji se odnosi na apel za pomoć i podršku pre svega mladim ljudima, da bi ti isti mladi ljudi ostali ovde u zemlji, da bi u njoj stvarali, da bi imali svoj bolji profesionalni razvoj, da bi imali odgovarajući posao. Zašto kod nas nije potpuno obrnut tok stvari? Pričamo o tome poslednjih nekoliko godina. Imamo sjajne lekare, profesore, dakle, ljude koji su priznati u svetu. Za neka imena, kada ljudi odu da se leče u inostranstvo, oni im kažu što ste došli ovde da trošite pare kad imate u vašoj zemlji tog i tog stručnjaka koji je vrhunski stručnjak. I dosta su lekari počeli između sebe da pričaju upravo na ovu temu na koju je profesorka Grujičić izašla i javno rekla šta misli, a to je kakvi su nam mladi kadrovi. Dakle, zašto mi školujemo naše kadrove najbolje, koji sa najboljim prosekom odlaze u inostranstvo da se usavršavaju, a zašto ne radimo potpuno suprotno? Dakle, da li može država da napravi strategiju? Da, možda će se neki školovati ovde, možda će se neki školovati u inostranstvu, pa doneti još veće znanje u Srbiju, vratiti se ovde da rade. Dakle, da li je problem u mladima ili je problem upravo u strategiji zapošljavanja? Kako vi vidite uopšte ovu problematiku o kojoj se ovde priča? Što se tiče mladih, osnovni problem svakako nije u mladim ljudima. Oni su, da kažem, samo prate ono što se dešava u društvu i s druge strane, mladi ljudi su zaista oni koji nekako vodi našu zemlju i našu budućnost. Što se tiče strategije, sigurno je, već postoji. Znači, postoji strategija koja se odnosi na razvoj mladih talenata. Recimo, Fond za mlade talente Republike Srbije upravo radi ovo što ste pitali. Znači, školujemo mladi, država finansira mlade ljude preko, naravno, Ministarstva omladine i sporta ide taj Fond za mlade talente. I evo, samo do sada, znači od 2008. od kada je našom akcijom 19.200 mladih, dakle i srednjoškolaca i studenta je stipendirano. Deo tih mladih ljudi odlazi u inostranstvo, ali oni imaju upravo to, ugovornu obavezu da se vrate do roka od 5 godina. Znači, šta kažu ti mladi ljudi? Dobro. Ti mladi ljudi ovako, većina njih, dakle po onim našim podacima, 70% posle godinu dana od diplomiranja ipak uspela da dobije posao. Govorimo o mladim talentima, znači onima koji imaju zaista visoke proseke. U krajnjem slučaju nije baš jasna definicija talenta, ali ajde da uzmemo tako i sad definiciju. Dobro, ali visok prosek se podrazumeva iznad 9 ili iznad 9,5? Preko 9,5. Preko 9,5 i uglavnom samo oni dobijaju stipendije u poslednje godine. Znači,
1700 na godišnjem nivou, od toga 500 za studije u inostranstvu. Oni kažu u stvari da imaju uglavnom problema, oni žele da se vrati, većina zaista želi, ali ono što njima nedostaje u Srbiji jeste pre svega odgovarajući posao. Jer to su mladi ljudi koji su istraživači, koji žele da daju svoj doprinos. Čekajte, ako je napravljena neka vrsta ugovorne obaveze, odnosno ne neka vrsta, nego ako imaju ugovornu obavezu, zar u tom ugovoru ne treba onda da stoji? Dakle, mi ćemo vama finansirati školovanje, vi ćete se školovati na tom i tom univerzitetu, imate obavezu da se vratite za godinu, dve, pet, nije ni važno koliko se dogovorite u ugovoru i bit ćete na tom i tom mestu, odnosno u tom i tom sektoru na mestu koje vam pripada, jer smo vas mi školovali za to da vi budete na toj poziciji. Nažalost, takva vrsta ugovora pravno nije moguća u tom kontekstu, ali ono što se daje jeste da se na godišnjem nivou, znači kada mladi ljudi konkurišu, godišnja stipendija, znači nije za celokupno školovanje, nego za jednu godinu, pričamo o Fondu za mlade talente, a postoji stipendija koje Ministarstvo prosvete daje za doktorske studije. Ali šta piše? Da oni moraju posle da se vrate? Piše da oni kada završe svoje studije, u roku od 8 godina završetka, neki završavaju osnovne studije, neki master, neki doktorske studije, trebaju da u Srbiji provedu 5 godina u radu ili ukoliko ne uspeju da provedu, znači oni će vratiti. Oni moraju da konkurišu na pozicije, pa da ih neko primi, ja? Tako je. I ako ih ne primi za... Ako ih ne primi, niko šta vam niko? Ako ih ne primi, znači imaju mogućnost da ukoliko su aktivno tražili posao preko Nacionalne službe za zapošljavanje, znači jednostavno ne moraju da vraćaju, ne moraju da vraćaju stipendiju, tako je, ne moraju da je vraćaju, a ukoliko su se zaposlili u inostranstvu, znači, a nisu ovaj deo ispunili, onda će vratiti samo tu stipendiju. I jedva čekaju u inostranstvu... Ne. Da se desi upravo raskid tog ugovora i da ih oni uzmu. Pazite, u inostranstvu svakako da ljudi razmišljaju da dobiju mlade ljude koji su perspektivni. Isto tako i Srbija razmišlja i nije stvar samo da naši ljudi se vrate ovde, znači Srbija treba da napravi bolje, da kažem, uslove za razvoj mladih talenata u smislu njihovo kad oni završe, kako i na koji način, kao što pišu strategije o dakle, naučnoj delatnosti, istraživačkoj delatnosti, kako i na koji način da mogu bolje da ostvare svoje istraživanje. Koliko njih koji su pokušavali da i bili aktivni preko Nacionalne službe za zapošljavanje nisu dobili posao i rekli pa ispunio sam sve uslovi iz ovog ugovora. Dakle, bio sam aktivan u službi za zapošljavanje, nisu mi pronašli posao, idem. Negde oko 6% naše stipendije, sad kažem, govorim samo stipendista Fonda za mlade talente, se, dakle, nije ispunio takvu vrstu ugovorne obaveze. 6%, da. Kažem, preko 70% našlo posao u Srbiji. To je ono. Drugo, Fond za mlade talente pravi baš da bismo im pomogli. Znači, mi pravimo sporazume sa različitim kompanijama i pokušamo na te način da ih zaposlimo. To smo preko 200 mladih ljudi zaposlili, 800 po nekim radionicama, ali ima još nešto. Znači, pored tog zapošljavanja, s druge strane, mi pokušavamo i kroz podršku preko udruženja građana i dakle jedinice lokalne samouprave finansiramo programe koji su ne samo za mlade talente, nego uopšte za mlade ljude važni za poboljšanje njihove zapošljivosti. Dobro, Nande, vi ste kao državni sekretar za omladinu i sport promovisali nacionalnu strategiju za mlade, gostovali ovdje kod nas često, stalno smo pričali o tome, podržavali smo te vaše planove. Na kraju sada, kada se sve ovo sabere i oduzme, čini se da od toga nema ništa. Kao da ste se negde spotakli i vi lično i taj vaš ceo plan, pa i svi ti naši razgovori koji smo vodili ovdje. Nacionalna strategija za mlade obuhvata sve segmente života jednog mladog čovjeka, od zapošljavanja, slobodnog vremena, putovanja i svega što jedan život mladog čovjeka treba da čini normalnim. Rađena sa ekspertima, stručnjacima, privatnim kompanijama, akademicima i slično, ali mogu slobodno reći da je ta strategija prošla sve moguće revizije i evropske, domaće, Saveta Evrope i slično, i da je odlična strategija. Ono što je bio problem i dok smo je radili, stalno sam ponavljao i govorio da ona mora da se sprovede. Ta strategija, nažalost, stoji u fioci, delimično se sprovodi, što je nedovoljno, i sve dok se ne bude počela sprovoditi... Ko mora da je sprovodi? Ko je ne sprovodi, a mora da je sprovodi? Pre svega mora Ministarstvo omladine i sporta da, kao nosilac te strategije, da više utiče na svakog ministra u vladi Srbije, da mladi postanu osnovni i prvi prioritet svakog ministarstva. Ministarstva koje se bavi zapošljavanjem, kulturom, sportom, putovanjima, slobodnim vremenom, socijalnom zaštitom i svim ostalim dakle segmentima, jer samo tako ono može postati, ta strategija može, tu strategiju mogu osjetiti mladi. Svaka opština i svaki grad u Srbiji također mlade staviti u vrh prioriteta, i ono što je važno da se vratim na početak kad je zapošljavanje u pitanju, najvažnija stvar i najbolnija tačka za svakog mladog čovjeka je kriterijum. Dakle, kriterijum nije rezultat, znanje, prosečna ocena,
zalaganje, društveni aktivizam. Kriterijum je poltronstvo, podobnost, članstvo koje se nataložilo poslednjih 20, 30 ili, kako reče profesorka, u prilogu 40 godina i to je nešto što zaista jako boli mladog čovjeka kada sa prosečnom ocenom dođe i u roku završenim studijama sa prosečnom ocenom 10, negde konkuriše, a onda se pojavi neko ko je bio dobar aktivista tokom neke kampanje. Dobro, ali čekajte ovako, dakle, evo i vi koji promovišete nešto tog tipa, bez obzira na vaše vrhunske sportske rezultate, niko vas ne bi zvao da budete državni sekretar da niste bili član partije, tako? To je deo jedne politike, ja sam bio postavljen na političku poziciju. Pa dakle, zato vam kažem, stručna dakle, pozicija je... politika vam danas u Srbiji obezbeđuje dobru poziciju. I ljudi su to, i mladi su to naučili. Dakle, dobijete političku poziciju, odnosno dobijete poziciju zahvaljujući članskoj karti. Samo treba razdvojiti političke funkcije koje su u opisu posla kao ministar, državni sekretar i recimo mesta pomoćnika koja su stručna. Recimo, gospođa Klašnja je došla kao stručna osoba po konkursu na mesto pomoćnika ministra i važno je da je izabrana ovakva stručna i vredna kakva Dobro, jeste. Ali imate sve ostale... I vi ste bili na istom takvom mestu i radili ste veoma važan posao i mi smo vas hvalili kao mediji da radite, dakle, ono što je za državu ustav, to je za mlade, za ja nisam mlade Ja nisam uspeo da se, pričali smo više puta u ovoj emisiji, nisam uspeo da se izborim. Zakon o mladima stoji u fioci ministra od juna prošle godine i nije izašao niti na javnu raspravu, niti na okrugle stolove kao jedna osnovna tačka koja treba da... A zašto? Možda nešto nije bilo dobro napisano? Moguće, ali... Šta je sporno po vašem? Nisam uspeo da dobijem odgovor ni do današnjeg dana. Isto tako je... Isto tako je... Isto tako... Samo, izvinjam se, završim. Isto tako je jako važno da ono što je, ako je premijer rekao u svom ekspozeu da će mladi biti prioritet, da to svi ministri treba da shvate i da se zato zalažu i bore. Zaista, jako teško. Izmene i dopune zakona mladima godinu danas su naravno pripremljena radna grupa, međutim, zbog formiranja nove vlade vi morate po procedurama ponovno da formirate. To je ponovno formiranje radne grupe i po našem planu tako do kraja... Mislim da nije to, jer je jun prošle godine bio, izbori su bili ove godine, vlada je formirana ove godine, a zakon je pripremljen u maju prošle godine. To je bilo pola godine vremena da izađe u... Ali izmene i dopune zakona, znači sad se ponovo moraju raditi. Tu uvek radimo u sradnji s mladim ljudima, jer to nikako ministarstvo može samo da uradi. Koliko mladih je za te godinu i po dana otišlo iz ove zemlje? Tako da, izmene i dopune zakona mladine naše ministarstvo iniciralo, upravo zato da bismo dali bolji kvalitet i... Ali stavili ste sebi na teret, dakle, kada to kažem, mislim na oboje. Dakle, stavili ste sebi i to ministarstvo na teret nešto što suštinski smo mi juče polemisali u redakciji, da li da kontaktiramo Ministarstvo sporta i omladine ili da kontaktiramo Ministarstvo prosvete. Učinilo nam se u jednom momentu da ste vi ti koji ste krovni za strategiju mladih u državi. Da li smo pogrešili? Niste. Dakle, da li ste vi suštinski iznad ministarstva? Ne. Niko nije iznad, ne može u jednom ministarstvu biti iznad drugog ministarstva, to je vlada. Ali vlada upravo koordinira i naše ministarstvo kroz Savet za mlade i kroz rad ovih radnih grupa i kroz aktivnosti ministra sa drugim ministrima i same vlade. U stvari koordinira ovo što gospodin Boročan je rekao da mladi postanu, dakle da budu onaj prioritet u strategiji svakog ministarstva. U tom kontekstu, pored ministarstva, svaki ministarstvo ima svoj deo odgovornosti i nadležnosti, naravno. Ali mi smo ti koji pokušavamo da na određen način drugim ministarstvima ukažemo na značaj mladih. Dobro, ali ako kažete da je sporna samo radna grupa, to nekako ne zvuče komplikovano. Radna grupa, pa možda se sačini evo za 15 minuta. Formiraju se. Da, samo politička volja da se razumemo. Ne postoji nešto što bi se trebalo čekati skoro nekoliko imena, jedan zaključak. Radna grupa postoji, mislim, to je sad stvar, hoćete li izvaditi u javnu raspravu i ne i doći do tog zakona ili neće. Sad, razlog zašto je... Uradit će se, ali vrlo se kasne. Zaista, kada nešto se dve godine čeka kasne, kao što se čeka, Osneška zna, godinu dana na akcioni plan za sprovođenje nacionalne strategije, koji je bio također urađen, pa se čekalo kreni stani, godinu dana prođe. Zašto je komplikovano napraviti nekakvu radnu grupu, bez obzira o čemu ta radna grupa mora da... Nije komplikovano napraviti radnu grupu. Ja sam objasnila, izmene dopune zakona o mladima, kada su napravljena radna verzija, dakle od marta kada je stavljena, počela nova vlada, vi ne možete dalje da nastaje proceduru. One će biti urađene. Izmene dopune zakona o mladima suštinski nisu toliko bitne za temu o kojoj mi pričamo. Strategija daje osnov, dakle osnov za... Ajde nam objasnite ovako, dakle interesuje nas s obzirom da mi veoma podržavamo mlade koji završavaju matematičku gimnaziju, vrlo često su ovde kod nas i nekako ih smatramo, pogotovo sve te škole koje su, da kažem, usko specijalizovane sa takvom talentovanom decu koje dolaze ovde, ne zato što oni pohađaju matematičku gimnaziju, nego zato što osvajaju
silne nagrade, internacionalne. Dakle, za njih je bronzana medalja neuspeh. Oni su fantastični mladi ljudi. Verujte da ne postoji ni jedan koji je došao i rekao želim da upišem državni fakultet u Srbiji. Njima su želje inostranstvo, njima je želja Amerika. I svaki put na naše pitanje zašto je to tako, davali bi nam odgovor ne zato što misle da je obrazovanje u Srbiji loše, nego zato što misle da nemaju gde da rade i da se neće dovoljno ceniti njihova diploma u Srbiji. Dakle, imamo danas slučaj IT sektora koji postoje tribine, vi vjerojatno bolje znate to mnogo nego mi, gde dolaze hiljade mladih ljudi, prepametnih, sa fantastičnim projektima, gde dolaze ljudi koji su u inostranstvu uspeli da naprave veliki novac zahvaljujući našem znanju, dakle znanju koje su stekli u Srbiji. Kako te ljude zadržati ovde? Šta im upravo ponuditi? Da, i upravo na tome radim, između ostalog, radili smo sad jedno istraživanje našem ministarstvu omladine i sporta, uz pomoć naravno Švajcarske agencije zbog sredstava, kako na koji način predložiti svim akterima u vladi, znači mere za poboljšanje omladinskog preduzetništva upravo u informacionim tehnologijama, kreativnim industrijama i poljoprivredi. Jer su to tri oblasti gde se najlakše i najbolje možete zaposliti, a s druge strane možete se i samo zaposliti. Dakle, povezujete obrazovanje sa tržištem. Tako, sa tržištem rada, znači tako da to radimo, imamo niz programa i projekata sa resornim drugim ministarstvima koje smo spominjali, zadržani za obrazovanje, za rad, za privredu i sa međunarodnim partnerima koji upravo utiču na zapošljivost mladih ljudi. Dakle, ima, ali ne možete nikada postići za svakog pojedinca. Dakle, naš cilj jeste da što veći broj mladih ljudi bude zaposlen i ako gledamo statističke podatke, 2015. godine stopa nezaposlenih mladih je bila 33,3%, govorimo o mladima od 15 do 30 godina. Prošla godina, godinu pre toga je bila 35,6, a 2012. 41, što znači da pomaka malo ima, ali je potreban dug period. Kad ste spomenuli mlade iz matematičke gimnazije, naše stipendiste, naravno i oni su, i naša želja jeste da oni rade ovde, ali samo kažem, zajednička snaga svih društva, to je najmlađoj, najstručnijoj generaciji, se moraju ponuditi bolje uslove. Da li ovo, ne znam da vama zvuči kao da nije potpuno propala vaša strategija i vaš... A naravno da nije. Strategija samo treba da se počne primenjivati. Potrebno je da ministar bude borbeniji, da dođe na sednicu vlade i da kaže svaki ministar, ovo je naš predlog. Premijer je u ekspozeu rekao da su mladi prioritet. Svaki ministar treba da uradi, izvolite, svako po jednu agendu i onda bi se to moglo rešavati. Da počnemo od zapošljavanja. Nacionalna služba za zapošljavanje može kroz svoje programe, recimo u toku jedne godine, 50.000 mladih da angažuje na tržištu rada. Da li ste izbacili... Kriterijum, ponavljam, je važan da se naprave kriterijum koji je objektivan po stručnoj spremi, po rezultatima u školama, periodu studiranja i da se onda počne zapošljavati. Ali zašto borbenost ministara pojedinačno? Zar oni treba da se svađaju na vladi ili oni to imaju borbenost? To su argumenti. Ali njima je osnova te borbenosti, dakle oni mogu da budu veoma tihi, jer imaju papir na kojima piše. Žao mi je što su tihi. Znao mi je što su tihi. Pa i mogu da budu tihi ako imaju obavezujući nalog na papiru da nešto sprovedu. Dakle, ali vi, ako ste nešto uradili, morate nekome dostaviti to što ste uradili, taj akcioni plan i reći šta ko treba da radi, a onda se politička volja se tako i dogovara kroz razgovore i na sednicama. Recite mi, da li će u toj strategiji, da li postoji jedna tačka, a nad nju se mladi dosta žale? To je da svaka strana ili domaća firma koja treba da zaposli nekog mlada koji je završio fakultet, stoji da je potrebno 6 meseci radnog iskustva. 6 meseci... To onemogućava mlade da se zaposle. Upravo su to mere koje sam rekao, nacionalne službe koje će da plate stručno usavršavanje, odnosno takozvanu stručnu, kao meru, stručnu praksu i preko nacionalne službe za zapošljavanje se finansira za poslodavca. Šta ste vi u tom momentu garantovali tom nacionalnom strategijom? Dakle, garantovali, pretpostavljali da bi moglo da se desi? Koje su vaše projekcije? Nacionalna strategija traje 10 godina, od 2015. bi trebalo od 2025. Dakle, i za tih 10 godina, vi kažete, može da se obezbedi šta? Može da se obezbedi da mladi ljudi ostvaruju svoje lične i društvene ambicije u svojoj zemlji, da budu zaposleni, da imaju mogućnosti za kvalitetno provođenje slobodnog vremena, zasnivanje porodica, putovanje. Dakle, nešto što život čini normalno. A za ove izlaske po splavovima, što kaže profesor Grujičić? Pa ni to ništa nije. Ne može biti, to bi bila demagogija da kažemo nemojte da izlazite. Bitno je kad izlaze, kako izlaze. Ali ako ostvaren i normalan čovjek izađe... Ali ona kaže ovo kao da neko namerno smislio. Tako je zvučalo. Dobro, to sad idemo u neki segment da je neko smislio splavove, to je već sad
da ne kažem teorija zavere, ali ono što je u pravu jeste da... Ko nam najviše odlazi, Snežana? Koga? Najbolje ko posebno? Najbolje nam odlazi. Medicinski kadar najčešće se javlja, medicinski kadar, ali s druge strane, pazite, odlazi neki mladi ljudi koji nisu visoko obrazovani, koji imaju, da kažem, neke druge nivoje, srednjeg obrazovanja također. Ali ono što država svakako čini, treba da učini, jeste još više, to je da ti programi stručne prakse, jer je predviđeno da se napravi jedan nacionalni program stručne prakse, pa i ovo dualno obrazovanje o kome se priča i uopšte praktično obrazovanje je nešto što vodi ka praktičnim znanjima, upravo zato se ne bi tražilo da oni imaju odgovarajuće radno iskustvo, jer ga već imaju kroz praksu koju su stekli kroz obrazovni proces. S tim što obrazovni proces nije samo formalno obrazovanje, dakle ono što mi znamo, nego i neformalno obrazovanje. Recimo, naše ministarstvo je takođe finansiralo programe stručne prakse za mlade ljude da bi stekli, da bi se mogli brže zaposliti. Ajde ovako, dakle, neka vaša najbolja prijateljica, osoba koju mnogo volite, je sada trudna i razmišlja da li da sa svojom budućom rođenom bebom ode u inostranstvo da tamo živi, zato što će se tamo dete školovati i završiti školu i zaposliti se, ili da ostane u Srbiji, u zemlji koju voli. Ovako i kakva je. Šta je vi kažete? Pa moj savjet bi bio svakoj mladoj osobi, pa i trudnici koja je ovde, da ostane u Srbiji, jer Srbija je na putu napretka. Srbija je zemlja koja se voli, ja verujem da naši mladi ljudi zaista žele, jer oni to i kažu. Mi bi ostali ovde i za manje sredstava, samo da dobijem još veće mogućnosti. Znači, suština jeste poboljšati ekonomske uslove. Da li vi kažete toj osobi? Meni je rođeni brat otišao da živi pre 5 godina u Ameriku, u Njujork, i nisam imao argumente da ga zadržim da ostane. I srce mi se cepalo zbog toga. Iako ste bili u ministarstvu. Ja pišem strategiju, bit će sve u redu. Samo ti piši. Moj, zato ideal jeste za 10 godina, kad mi sin napuni 18 godina, da ne kažu u koju zemlju ja da odem da se ostvarujem, jer je ovde propalo. Zato se iskreno nadam da će, evo, videli smo dobra stvar je što ministar prosvete, recimo, je pokrenuo zaista pitanja dualnog obrazovanja, uvođenja preduzetništva u obrazovanje. Dobra stvar je ministar kulture koji hoće da decentralizuje kulturna zbivanja, podigne domove kultura i slično, bioskope i sve ostalo što je infrastrukturna mreža kad je u pitanju kultura širom Srbije. Dobro je što sam premijer se zalaže za zapošljavanje mladih, ali je jako važno da se to ostali shvate i da u Srbiji nemamo... Dobro, on kaže da je u stvari ispititi da li vreme da ih prilagodi za novo vreme. I važno da se, jednostavno, mi imamo najpoznatije ličnosti u Srbiji, su u svakom gradu i opštini, predsednik opštine, gradonačelnik, političar i tako dalje. Nema mladih naučnika, mladih sportista, kulturnih radnika, talenata i sl. Zaista je nešto gde smo došli u jednu situaciju, ja bokserski rečeno saterani ugao u nokdaunu, sad već moramo da se podignemo i da se borimo. Ali da li ste vi bili popularniji kao političar ili kao sportista? Pa kao sportista, naravno, pa ja sam svestan ušao u to i izgubio deo te slave, ali rekao, imam neki ideal u sebi da ne moram da se ostvarujem preko politike, zaista sam i dalje na tom putu da nešto ostvarim, da ambijent u kojem će moje dete rasti bude pozitivniji nego u kojem sam ja rastao. Na opštini ćemo napraviti, evo moram da kažem, preduzetničku zonu koja fale u Srbiji, imamo industrijske, to će biti prva preduzetnička. Stanove, opština ima 100 stanova za socijalno ugrožene, koji kada izađu, sada ćemo napraviti koloniju za talente. Vaša strategija mora da zaživi, da bi mi bili potpuno sigurni da ono što vi radite zaista radi u praksi. Godinama smo pričali... Ta strategija nije u mojim rukama. Izgubio sam i nije ništa ružno priznati taj poraz. Jednostavno nisam se pitao dalje u tome, nisam hteo onda da učestvujem. Sada je pitanje da li će ministar svojih fioka da izvadi, da ode na vladu i da ne bude tih... Kako biste ministra, na? Pa u omladini sporta kod kojeg to stoji i da izađe na vladu i da ne bude tih. Pa dobro, on ne drži on to valjda u fioci, zato što mu se drži neke strategije u fioci. Strategija za mlade je zvanično osvoj nivou vladi, akcijni plan i primenjuje se. Isprovodi se, naravno, uvek imate problem kad imate mnogo koordinacije, mnogo ministarstva, neki segmenti idu sporije nego drugi, jer su to sistemske, korenite promene. Ne smeju biti sporije nego drugi, zato što nisu prioritet. Znači, jedna reč je, nisu prioritet. Nismo se izborili da odemo kod jednog ministra, drugog, trećeg, četvrtog i krug stavu. Kako mislite da će neka ženska osoba na poziciji vašoj eventualno da se izbori bolje nego vi? Pa vi ste mogli, što vi niste bili glasni kao bokser, nego hoćete da bude ministar koji je vaterpolist. Pa dobro, ministar pliva, ja ministar je plivao i pliva, ja sam se borio, to su dve različite. I niste se izborili, da. I kao što kažete, pomoćnica ministra je pomoćnica bila kad sam i ja bio jako stručna, jako stručan i operativan i vredan tim, i kažem, zajedno smo tu strategiju napravili, pitanje je njenog sprovođenja. Ajde, znate šta, priđat ćemo se mi uveđu vremenu, ali da za 10 godina
vidimo gde su nam deca. Malo je za 10, moramo češće. Mi se moramo videti ranije, sad pravi upravo vlada akcijne plan u kome od 4 prioriteta postoji upravo se ministri zajedno, da kažem, neki način dogovaraju šta će biti. Jedan od prioriteta jeste upravo povećanje zapošljivosti mladih, gde učestvuje ministar privrede, ministar finansija, obrazovanja, ministar omladine i sporta, što znači da se zaista radi, ali prosto treba za neke procese malo više vremena. Je počelo ono odbrojavanje u knockdownu? Pa mi smo već na 7-8, sad moramo da se dignemo kako se ove generacije mladih ne bi oporavljale do kraja života od svoje mladosti. Puno hvala što ste bili gost našeg programa. Da, i namjerno smo vam dali ovoliko vremena zato što smatram ovo veoma važno, ako ne i jednom od najvažnijih tema. Ovako treba da bude prioritet. Da obrađujemo u našem programu. Nešto kasnije govorit ćemo o oštećenju